Sad sam stavio, ali kasno sad. Aj. Brate, imam... Aha, i leđa. Ano ga na prozoru. Sad nek ima koji hoće. To drvo tu nije u zoni, a ovo nije u zoni. Znači on mora doći na moj... Ano ga, ano ga, ano ga. Vidim, vidim, vidim. Jedan je vamo. Još jedan tim. Da, još dva, bre, da. Ovo je bio single, single, single i jedan double. Šta izbacuješ to toliko? Ne izbacujem, nego menjam. 6 puta, 4 puta. Ti i ona dvojica u kući. Ja. Ja. Hajde! Ubilo! Eno se kurio. Eno ga, mamu mu jebem. Vidio sam. Pa jebote taj AWM, znači... Buste se skroz do kraja. Ma boli me kurci. Trči majko, trči! I jedan tim sprči! Ovo ga diže taman to. A može da ga... Sad sam ja na healu. A gde sam ih ja boznio? Aha, eno, eno. Gde ti je drug? Gde mu je drug? Drug mu je... Drug mu je tamo negde. Mislim da mu je desno drug, ne znam, levo. Ja ni ne znam gde sam ja njega noko tamo. Vidim da šeta. Pa možda je išao desno kod njega. Možda je išao desno, možda je išao levo. Zvonak. Pa sad da. Čez bacam. Aha, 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 dobro. Sad se otkrio, kod onog drveta. A bravo. Pa i njega si nokovo bio je. Da. A ne, nema pojma. Hvala druže, hvala svima. GG, čestitajte. Subscribe for more. Aj, čao.